Kakva šteta. Bilo bi divno naći blago i izložiti ga ovdje u muzeju. O, to je nepravda. Ova zagonetka nije ništa za nas ako se udružimo. Ima da je rešimo i nađemo blago. Valerijano, odlična ti je ideja. Potraga za blagom. Piero, da li si poneo svoj fotoaparat? Naravno, Kalimero, imam opremu kao svaki veliki istraživač. Vidjet ćemo ko će prvi da nađe blago. Desno, Piero, ne, drugo desno, bliže, bliže, Trudim se najviše što mogu. Dobro, ne mrdaj. Požuri, nisi baš lagan. Gotov sam. Pazi ti ovo. Nisam očekivao da ugledam Da Vincijev simbol na pergamentu. Kakva je veza između mog čukundede i kvake patkobradog? Možda to znači da je Da Vinci ispisao zagonetku? Treba to da otkrijem. He, Baldi, dodaj loptu. Ne smemo da dozvolimo da jajoglav i paperjasta družina prvi otkriju blago. U pravu si. Ruka, srce, stopalo. Ovi simboli pokazuju mesto gde se nalazi blago. Sve što slušam je obično bla, bla, bla. Ruka, srce, stopalo, Piero, ti si genije. ja? Ali šta sam rekao? Pogledajte, baš kao što piše. Ruka, srce, stopalo, upravo kao statua. Shvatio sam to kad je Piero zauzeo tu smiješnu pozu. Kao što rekoh, propali biste bez mene. Ali, gde je blago? Mora da se ovdje negdje krije nekakav trag. Na onom svitku nešto piše. Teško da mogu da pročitam ovim dvogledom i suviše smo mali. Nema problema, iskoristit ćemo najbolje što imamo. Propeleri stabilizovani. Ručno upravljanje pokrenuto. Cilj nađen. Uvećavamo. Imamo trag. Daj da vidim. Zahvaljujući meni smo stigli do ovde. Lako, Piero. Blago je naše. O ne, zekani, brzo! Hej, vratite nam upravljač! Ko nađe njegovo je, samo vi plačite. Vidimo se, pileća krilca, blago je naše. Treba da ih uhvatimo, brzo, na bicikle! Kapetan Piero, kralj gusara, u napad! Ajde, idemo ovuda da ih presretnemo. Skinite! A sada blokada ulice! Skočko, vrati mi moj upravljač! To? Ne! I uhvatio sam ga. Dakle, ko je kralj gusara? Piero, odličan potez! Pogledajte, postoji još jedan Da Vincijev simbol sa strane. Novi trag. Između mača i trozubca neka muzika svira u pozorištu. Trozubac i mač. Gde sam to ranije čuo? Znam! Jutros nam je Karla pokazala vazu s dvojicom ljudi. Jedan je držao trozubac, a drugi mač. Ali kakva je veza između vaze i pozorišta? Sjećate se da je Karla pomenula kako ćemo na ulazu u pozorište naći istovetan crtež? Brzo u pozorište! Mač, trozubac, to je to! Pogledajte ovo! Kao da je nešto napisano, ali ništa ne vidimo od silne prašine. Wow! Ponovo Da Vincijev simbol! A ovdje su i note, treba da ih prepišemo. Nema potrebe. La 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 la. O, umeš da čitaš note? Priscila, fantastična si. Drugari, ako je moj čukundeda ostavio note kao trag, sigurno znači da treba da ih odsviramo na orguljama. Brzo, u mlin! Nje?
Da Vinčijeva putovanja po svetu. 3. tom. Otkriće izgubljene Galije Kvake Patkobradog. Šta je to? Pečat sa Da Vinčijevim simbolom. S rupom u sredini. Čudno. Ima i 2 kazaljke kao na satu. Pogledajte knjigu. Evo najsvežije zagonetke. 1 korak u muzeju, zatim zavirite u ključaonicu. Ako vreme podesiš s mojim znakom, možeš da zadržiš blago. Znači da je blago naše. Drugari, još malo pa ga imamo. Ne gubimo vreme. Hajde, pravac u muzej. To su Jajoglavi i njegovi drugari. Ha. Ne gubite ih iz vida. Stanite! Zagonetka kaže, 1 korak u muzeju. A onda da zavirimo kroz ključaonicu. Ključaonica je ona sa Da Vinčijevog pečata. To je sat! O da! Zagonetka zatim ide, ako vreme podesiš s mojim znakom. Nešto je u vezi s ovim satom. Onamo, na klatnju je još 1 Da Vinčijev simbol. Piero, pomozi mi! Treba da pogledam sat izbliza. Ej, lakše malo. Moja glava nije tobogan, znaš? O, izgleda kao da je u njemu rupa. Kao da mu nedostaje deo. Ali možda ako... Deco, što tu radite? Ovaj pečat izgleda kao deo sata koji nedostaje gospođice Karla. Stvarno, Kalimero? O, tako mi svega. Možda si u pravu. Da probamo. Izgleda mi da je ovaj sat zaista pokvaren. Jajoglavi, svaka ti čast. Otkrio si da je vreme za užinu. Nije vreme za užinu. O, da, shvatam! Gospođice Karla, možete li molim vas da me podignete do brojčanika? Ne mogu da podnesem. Idemo odavde. Dakle, sve je bilo uzalud. Blago Kvake Patkobradog. Zavešten u muzeju, potpis Da Vinči. O, deco, ovo je divno. Hvala vam. Da Vinči bi bio ponosan na to što si upravo ti otkrio gde je skriveno blago. Uz našu pomoć, naravno. Šališ se? Uglavnom sam sve sam uradio. Šta? U pravu sam, znate?